Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate emisiju Valjevo Plus, a naš večerašnji gost sigurno će vas inspirisati da ostanete uz nas. Valjevo je iznedrilo ne previše, mada ipak dovoljno dobrih umetnika koji zaslužuju to zvanje. Sa nama u studiju večeras frontman pop-rock grupe koja traje punih 20 godina, karakteristične po vrhunskom kvalitetu muzičara koji sačinjavaju bend i sa reputacijom jednog od najboljih live bendova u regionu. Bend je odsvirao skoro 2000 koncerata, uključujući dva rasprodata Sava centra 2007. godine. Nastupili su kao gosti grupi Toto 2006. godine na Tašmajdanu, kao i na koncertu Lenija Kravica u Beogradskoj areni 2008. godine. I da ne nabrajam dalje, sa svakom novom generacijom, nekim novim klincima, dobijaju nove sledbenike i poštovaoce njihove muzike. Sa nama večeras Milan Đurđević, frontman grupe Neverne Bebe. Dobroveče. Dobroveče. Evo, nadam se da nisam ništa pogrešno rekla. Bio je dug uvod. Doći ćemo do toga kako je danas, ali evo za početak recite nam kako je to bilo kada ste vi bili mali dečak i kada ste napravili prve korake u svetu. Pa pre svega mislim da ako krenemo iz početka, onda prvo čega se sećam to je da je bilo neko drugo bezbrižno vreme, neko normalno vreme u kom smo mi sanjali svoje snove otvorenih očiju i jednostavno smo imali želju da otkrivamo stvarnost, da otkrivamo život na jedan kreativan način. Ono što se danas događa je sve samo ne to. I tu je ta digresija između vremena, u principu prošlog i sadašnjeg, zato što sadašnje vreme diktira egzistencijalna pravila, znači pravila preživljavanja, ono vreme nas je navodilo da budemo bolji od drugih, da budemo interesantni, inteligentni. Nekad su ljudi cenili po tome ko je više knjiga pročitao, ko je više ono proputovao svet, ko je više toga napravio, naučio video. I jednostavno mislim da su bile kvalitetne generacije. Valjevo kao grad imalo jedan ozbiljan duh. Ja sam u Valjevu neko najlepše vreme proveo recimo početkom 80-ih. Kad sam bio baš klinac, tinejdžer, prvi koncert sam napravio, to je paradoks i kuriozitet, 78. godine u Valjevskom domu omladine, tad sam imao 11 godina. Znači, kao klinac sam svirao klavijature u grupi Meteori. I sećam se da su mi stavljali jednu malu stoličicu, zato što nisam mogao da dohvatim sve dirke. I eto, kompletna ta priča je krenula na taj način, kaže, mi smo želeli da budemo nekako interesantni u odnosu na sve ono što se događalo, pratili smo ta kretanje, živjeli smo u skladu sa sopstvenim potrebama. To vreme Valjeva nikad ja ne mogu da zaboravim, naravno, i to je za mene možda i jedan od najljepših perioda, zato što sam imao fantastično detinjstvo, rođen sam tu u Gradcu, pored reke Gradac, i nije slučajno što se ja stalno vraćam i sa spotovima i sa kompletnom tom nekom pričom i o Valjevu i Gradac. Meni, iako već 30 godina živim u Beogradu, meni je lična karta na Valjevo, registracija mi je na Valjevo, porodična kuća tu u Gradcu, ono. Tako da jednostavno nekako osjećam i jako taj neki odnos prema gradu i prema ljudima. Imam puno divnih prijatelja iz tih nekih najranijih dana. Završio sam osnovnu i gimnaziju u Valjevu. I ne znam, bilo je neko lepo vreme. Ja ga stvarno pamtim kao jedan divan period sopstvenog odrastanja i mogućnosti da sebe negde formiram po pitanju identiteta, po pitanju svih onih nekih važnih stvari na bazi unutrašnjih potreba. Imali smo podršku ljudi, nije novac bio toliko važan, nije novac bio taj koji određuje sve moguće segmente naše kretanja, nego smo jurili neke druge vrednosti. Te druge vrednosti su nas odvele u razne svemire. Dosta ljudi iz Valjeva je otišlo na razne neke strane i napravilo neku fantastičnu reputaciju i grada, a s druge strane ostali su neki ljudi koji nose taj grad u sebi, duh tog grada u sebi kao nešto posebno i svoje. Evo, recite nam, trenutno Valjevo gotovo da nema muzičku scenu. Kako je to bilo tih godina? Tih godina imalo intenzivnu muzičku scenu. Ja se sećam grupe Galaksija. Oni su prvi krenuli. U stvari, pre toga je bila grupa Okean, pa Galaksija. To je bio Branko Antonić, ne znam, gitarista.
mi smo napravili grupu Meteori prvo, pa je onda krenula Zemlja i tad je već krenula kult. Bila grupa Pikas, pa da ne zaboravim Dolar, naravno, oni su i sad sviraju kao posle 30 godina, ja im se divim, mislim, to je jedna fantastična upornost i ovaj, želja da ti sviraš, eto, mislim, da ostaneš istrajan u tome. Znači, sve su to ljudi koji su krenuli, mi smo krenuli zajedno. Ja sam dosta bio mlađi od njih, naravno, 10 godina i ovaj, sećam se, mi smo 81. godine imali kultni koncert u Domu omladine u Valjevu kao grupa Zemlja, jer to je bila kao tad super grupa. To na nivou, mislim, pričati danas o muzici i onda to nije isto, nisu isti parametri. Nekad je rock'n'roll bio stvarno ideologija, mi smo se delili po tome ko kakvu muziku sluša. Mesta na koje smo izlazili, društva, to je sve bilo nekako kulturološki opredeljeno. Bili smo posvećeni jedni drugima. I taj kultni koncert 81. tad je puklo po Valjevu kao super grupa, se skupila Zemlja. To je bio Misa koji je bio lokalna legenda gitaristička koji nikad nije svirao pre toga. I to mu je bio prvi kao koncert. Svi su pričali Misa svira najbolje ono u gradu, a nikad nije svirao javno. To su sad male anegdote, naravno. Pevao je Maki, Poguljub Arsenijević, Maki, disident posle u raznim nekim režimima i sistemima. Duks je svirao bubnjeve, Vlajko i ja. I taj koncert u omladine, ja se sećam, mislim, to je bilo 81. godine. Ja sam tad bio klinac, mislim, šta sa 14 godina. Ali to je ostalo, recimo, bilo unutra negde 800-900 ljudi i napolje je ostalo isto toliko. I to je bilo fenomenalno, mislim, jedna takva noć, mi smo tu svirali, ne znam, Deep Purple, Uriah Heep, Led Zeppelin, svirali smo te neke obrade i eto, to je bila neka scena u Valjevu. Bilo mnogo koncerta, bilo mnogo ljudi sa strane koji su dolazili. Dva put ili tri put mesečno su bili koncerti u hali sportova u Domu omladine, dolazili su bendovi iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Makedonije. Mislim, živeo je grad. Zaista lepa vremena to sada, baš ništa nema. Pa jeste, a znate zašto je to bitno? Bitno je zato što je mladim ljudima to elementarna potreba. Svako ko ima dete, tinejdžera, 13-14 godina, on lepi postare nekih ljudi na koje bi želeo sledi po pitanju ideje. Rock muzika je u stvari esencija neke ideje. Poruka slobode, poruka tih nekih drugačijih vrednosti u odnosu na one koje nam postavljaju kao stereotip. I jednostavno mi smo buntovnici, mi se bunimo protiv svakog sistema vrednosti i zbog toga mladi ljudi po defaultu su buntovni dok ih ne ukroti život. I jako je važno da kultura jednog grada ima jedno posebno mesto obrazovanja i kultura. To su za mene strašno važne stvari, zato što ljudi tu formiraju sebe, svest prema vremenu, prema sopstvenim potrebama i oblikuju mogućnost da menjaju sve to na način na koji to njima prija. Jer ono što mi sad živimo u posljednjih 20 godina u ovoj zemlji, to je jedna besmislena borba za egzistenciju na nivou životinja. Znači, samo da pojedemo, da spavamo i da sutra idemo dalje da vidimo da li možemo zaradimo još nešto da bi kupili neke patike. I eto, mislim, to je suština našeg života. Nije to život. Život je mnogo kompleksnija stvar i mnogo više toga ima unutra nego spolja. E, to unutra, to je zapušteno, to je zapostavljeno i u odnosu na to unutra, mislim, mi jednostavno imamo možda negde i motiv i obavezu da kao ljudi koji šalju poruku hiljadama i hiljadama nekih mladih budemo iskreni u tome i da ih pozovemo da razmišljaju svojom glavom. E, zato je to vreme 80-ih bilo drugačije, zato je iz tog vremena izašlo dosta ljudi koji su imali mogućnost da oblikuju sebe i da kasnije naprave nešto sa svojim životima. Mislite li da mladi danas imaju tog potencijala u sebi da je samo... Ja se strašno bojim, moram da budem iskren. Strašno se bojim. Znači, sigurno da ima kreativnih i kvalitetnih ljudi. Oni su negde na margini, naravno, zato što 90. godina se desila jedna strašna stvar. Ne rat, nego ne ekonomija, nego najveće zlo koje je mogla nam se desiti, to je stradanje porodice. Zapuštene su porodice, ljudi su se borili za goli život. Deca su bila negde na margini, ljudi su gledali samo kako je preživio. To je normalna, mislim, posledica svega ovoga. Ali mi sad imamo jednu generaciju koja dolazi, za koju se bojim da nije dobila te neke smernice. Koje su to osnovni kvaliteti životni? I šta mi to nosimo u sebi, šta treba delimo na nivou iskrenosti, poštenja, kulture, ideje, spremnosti da taj život obojimo nekim drugačijim bojama nego što nam kreiraju. Znači, nije ovo samo jedno potrošačko društvo, ta neka tržišna psihologija koja je posljednjih 10 godina ušla
ovde na jedno siromašno društvo je ušla tržišna psihologija i to nema ništa gore od toga. Kad ljudi hoće, a nemaju. I misle da im je to jedini smisao da imaju. Da. U stvari nije. Evo, rekli ste malo pre da ste se vi delili prema tome koju muziku sluša. Danas se otprilike dele prema tome koliko novca ima i koje patike nosi. Koji su bili vaši uzori, recimo, kada ste vi počinjeli? Da li deca danas imaju neke uzore? Pa, Bogu hvala. Pričamo o, ajde da pričamo da kažem o nešto. Srbiji. Da. Ja vidim po našim koncertima da se događaju neke pozitivne stvari. Mi smo pre 6 meseci imali koncert u Areni gde je bilo 12.000 ljudi. 12.000 ljudi koji je odvojilo 2.500 dinara da dođe i da da za kartu, jer ih je to interesovalo, jer je to neka vrsta njihove suštinske unutrašnje potrebe, da dobiju neku vrstu emocije, energije na tom nivou. Idemo, sviramo, bili smo pre 7 dana na Kosovu, u Gračanici, predivan koncert, bili smo pre toga u Kraljevu, trg, mislim, prepuno, evo sad imamo masu tih nekih koncerata, i vidim da ima puno ljudi koji žele to dobiju. E sad, ta neka jeftina zabava, ona se kreira od medija. Da. Znači, mediji su, ja to mogu slobodno da kažem, jedni od najvećih krivaca. Po nalogu države koja odgovara, ne emancipova narod, narod s kojim može se manipuliše, ljudi koji imaju što manje ideja svesti, da bi mogli onda da upravljaju njihovim životima na nivou primarnih potreba, ja ću ti dati da preživiš, a ti možeš da me slušaš. To je najveća besmislica koja može čovjek koja se desi u životu. Tako da, mislim da ima potencijala, ali da nekom ne odgovara da taj potencijal izađe. I to je veoma, veoma ozbiljan problem. I mi pokušavamo da se borimo sa tim problemom, ali verujte mi, vi ste tu važniji. Vi koji šaljete poruke od 0-24 preko televizije, preko interneta, to je zagospodarilo sad klincima i oni jednostavno to tu šta dobiju, to usvajaju. Evo, mi se i uz vas trudimo da pošaljemo neke pozitivne poruke. Nekada su, u stvari, trijada u Zaječaru još uvek funkcioniše. Nekada je to bilo baš prestižno učestvovati na njoj. To je bila i vaša odskočna daska. Jeste. Ali tako. Da li danas klinici imaju tako nešto za... Pa evo, vraća se kao nešto. Imaju taj exit, mislim, ali exit više daje ono... Exit je više ono ekonomski sami da se zaradi što više novca, a nije tolika logistika za neke mlade bendove. Zaječarska gitarijada pokušava da se vrati poslednje 2-3 godine. U naše vreme bile su ove gitarijade Zaječar i Subotici. I tu ko pobedi u Zaječar i Subotici, mislim, to je odskočna daska za ozbiljne stvari. A država je imala 24 miliona ljudi, bila je ogromna. Danas, kad nam je mala država, mi imamo minimalnu mogućnost. Imate ove zvezde Granda, mislim, koje imaju fantastičnu medijsku podršku i uspjeli su da gospodare tim prostorom. Nemam ništa protiv i oni se obraćaju nekoj svojoj ciljnoj grupi i ti ljudi treba dobiju ono što im treba. Meni samo smeta što ne postoji alternativa za to. A ko je kriv za to, mislite li? Pa ja vam kažem ko je kriv. Recite. Ne postoji želja od vrha do sistema. Znači, politika, vlada... Pa naravno. Pa nismo valjda krivi vi i ja. Ja radim stvarno sve što mogu. U kontekstu da ljudima predstavim i ideje i vrednosti i da se borimo. Da kod ljudi probudimo emocije. A kad se kod ljudi probude emocije, on neće proći pored nekog kao Saša prolazite na zapadu, neko umire pored vas na pločniku, vi ga i ne primećujete i idete dalje. Ili ne znate kako vam se zove nijedan komšija u zgradi, mislim, a živite 20 godina zajedno. To su zapadne vrednosti. Gde se sve meri količinom novca. Za koje se uporno borimo da ih dovedemo kod sebe. Pa znate šta, mi ih usvajamo, mi se ne borimo. Nama je to servirano. Da. Nama je to servirano kao jedan model, sistem vrednosti po kom mi treba da živimo. A ja opet kažem, mi nemamo neke mentalne i duhovne predispozicije za to. Mi smo pravoslavni hrišćani koji ipak više vole da podele život sa nekim nego da kupuju život. I mnogo je lepše deliti život. Deliti nego kupiti. I kad mi sa nekom pesmom, kao što je Veliki Bog ili Tužna pesma ili Kuća za spas, probudimo emociju ljudi i oni stisnu nekog pored sebe jače za ruku, mi smo napravili veliki korak. Zato što ti ljudi osjećaju. A sve se radi da postanemo na ovu tehnoloških inženjering produkata, mašina, robota, mislim, koji će živjeti samo, mislim, da bi preživjeli i da
taj svoj novac od preživljavanja daju nekom da se bogati. I to je mala grupa ljudi koji upravlja svetom, ali nećemo pričati o tome. Da, onda smo u široku politiku. Nije to široka politika, to je život. Život, da. To je život. I to je ideja koju mi moramo da govorimo. Mi to govorimo i kroz svoju muziku. Pre smo to govorili drastičnije nego sad. Naš treći album, Južno od sreće, je napravljen odmah posle bombardovanja. To je prvi put u životu, mislim da je meni album izašao za 2 meseca. Kompletan album, svi tekstovi, sve pesme. Sedeo sam u jednoj maloj sobi na Konjarniku, svi smo bili u agoniji oko bombardovanja i za ta 2 meseca bombardovanja mi izašao ceo album. Tu su pesme Ljubav, Gotovo, Beznađu, Balkan južno od sreće, Da Bog da lažem, Pravda, Divlje svinje. Znači, to je kompletan jedan opus u trenutku kad sam ja hteo da se borim sa vremenom u kojem sam živeo. I da pokažem svoj stav u odnosu na to. I šta nam se događa na koji način. Onda sam shvatio, mislim, vremena to treba da rade klinici 18-19, a mi treba da se bavimo onom ozbiljnijom možda idejom od te. Ne da rušimo barikade i da udaramo glavom u zid i da stojimo pored kontejnera i da govorimo kako nam je loše, nego da kod ljudi budimo ono dobro. Ono esencijalno dobro što je. Znači, naša muzika ide po dubini. Ona ulazi u ljude. Ona nije za to, ajde svi da bacamo kamenje sad. Ne. Nego ajde da osetimo. Ajde da naučimo, da pokažemo osjećanje. I to su predivne stvari. To u ovoj zemlji, mislim, sad radi fantastično Džiboni. I to radimo mi, mislim. I jednostavno, eto, pokušavamo da vratimo tu neku estetiku, životnu estetiku koja, mislim, da je jako važna za neke buduće generacije. Jer ja bih voleo da sa nama odu i ovi oblaci koje su neki ljudi doneli i koji 20 godina stoje iznad nas. Da li je teško pronaći svoje mesto pod muzičkim nebom? Evo, mladima danas je veliki problem i finansije i da se snimi taj prvi CD. Da li je bilo teže? Ne, mladi ljudi imaju ozbiljniji problem od toga. Ozbiljniji problem od financije imaju što bi prvo da idu na televiziju, onda bi dođu u podrum da vežbaju. E, to je krucijalni problem. To je ono što smo rekli, da kreativnost... Tako je, pa znate šta mislim? Suština mladih ljudi i bunta i ideje je da ta ideja negde, prvo bude potpuno iskrena i da ja stojim iza nje. Jer da bi ja rekao nekom ideju, mora da mi veruje. Da bi on stao iza toga. Ako ja foliram, i ako to radim zbog novca, i ako to radim da bi bio popularan i ne znam šta. Danas prvo klinci pitao ja, kolika je gaža, kakva bre gaža. Pa mi smo svirali pa sigurno jedno 4-5 godina. Bez ikakvog novca. Nama je bila čast da izađemo na binu da sviramo. Mislim da za svakog čovjeka koji je talentovan, kome je Bog dao ozbiljan talent, da se bavi muzikom, ne poslom, ne profesijom, nego muzikom kao suštinom svoje duše i svoje potrebe. Kakav novac, mislim, mi nismo znali uopšte da treba dobijemo novac za to što sviramo. Mislite da je razlog za to možda što smo ipak živjeli u nekim srećnijim vremenima tih... Ne, razlog je što... Pa smo možda bili bezbrižnije malo. Razlog je što smo imali jedan... dobro izbalansiran sistem koji je dobro vodio računa o tome da nijedan segment života ne zapostavi na način da mu to sutra bude teg i okov. Ali nismo mi birali vreme, vreme je biralo nas. Ja kao umetnik mogu da kažem da mi je najlakše bilo 92. i 3. mislim da odem negde kao masa ljudi što je otišla. Ja mogu da sednem u New York da sviram klavir, mislim, u nekom klubu i da imam fantastičan novac i da živim od toga, ako je to poenta. Ili da budem hroničar vremena u kojem mi živimo, da ostavim iza sebe, mislim, neke rečenice koje će odslikati atmosferu nekog vremena. Jer to i jeste suština i pesnika i pisca i ljudi koji, eto, mislim, imaju tu vrstu dara. Da pišu... Čak i imali neke ponude za inostranstvo? Pa jesam, jesam. Imao sam ja puno ponude za inostranstvo. Čak sam i otišao 89. nešto pre ovog rata, pre svega. Pa su mi nudili da budem promoter najskupih klavijatura na svetu. U Minhenu se to desilo, u Nemačkoj. Ja sam to odbio i vratio sam se. Vratio sam se u trenutku kad je ovde krenulo sve puca. Ali velika kompenzaciju čovjek mora napraviti da bi to odlučio. Znači... Jednostavno, mislim da ne može novac da kupi ono što je ljudska sloboda i ono što je suštinska ljudska potreba. A to je da ja ovaj dan provedem ovde s mojim prijateljima, s mojim porodicom, da jednostavno zajedno živimo iskušenja, jer iskušenja i postoje da bi ljudi pokazali da li vrede ili ne vrede. Nisu iskušenja zato da bi neko sad stradao ili ne znam šta, nego da pokažemo koliko vredimo i koliko možemo, mislim, da budemo veliki u odnosu na sve to.
a onda te negde život nagradi. Ako si pošten, onda te život nagradi. To je najlepša poruka koju ja šaljem ljudima. Samo budi pošten kroz iskušenja. I onda si bezbrižan. Onda ti život sve pravi na način da ćeš negde biti ono, poštovan zbog toga. I taj status i poštenje, pa svi ovi neki, te neke estradne zvezde koje imaju, ne znam, bazene i to, njima je samo jedan cilj. Da ih neko poštuje. A ja kad dođem da ne pričam, recimo, sretan se ljudima iz Srpske akademije nauka sa ozbiljnim kompozitorima klasične muzike, oni imaju ogromno poštovanje. Sa nekim ozbiljnim ljudima koji imaju svoje profesije, profesorima, doktorima, mi smo jednostavno omiljeni bend tog salonskog intelektualnog kruga koji hoće nešto više od buke. Da, čak ima jedna anegdota, našla sam na internetu da vam je profesor matematike Vojislav Andrić. Jeste. Vojislav Mađar, moj prijatelj. Iz Valjeva me zvao. Matematički je proračunavao vaše. A on je mene čovjek zvao 9 ujutru. Ja rekao, šta se ovo događa? To je bilo pre jedno 10 godina. I kaže, jel ti znaš da sam ja sanjao matematičku formulu one klavirske teme u pesmi Dvoje? Ja kažem, bre, si ti lud. Kaže, ne, majke mi. Kaže, ja sam sanjao tu matematičku formulu frekvencije i sve ostalo. I meni je to bilo toliko ono fascinantno, toliko mi je to bilo dobro. Da eto, mislim, postoje te neke stvari koje verovatno funkcionišu u nekim višim sferama i sudaraju se u nekim višim sferama. I zato ljudi koji slušaju Neverne bebe i koji dolaze na naše koncerte, oni verovatno imaju želju i potrebu da dodirnu neki komad neba koji je malo možda imaginaran. Da ne bude sve realno. Tu smo i tu, jednostavno život je tu. Ne, život postoji, misli, kao jedan kosmos, misli, koji mi trebali da gledamo i da očekujemo da sa tom nekom klinačkom potrebom da nam se desi nešto, mislim, što je divno, što, eto, mislim, će napraviti da nam dani budu lepši, što će nam dovesti u život neke posebne ljude, što ćemo uspeti, mislim, da napravimo nešto od sebe. Tako da, verovatno se mi sudaramo negde tu u tim nekim delovima kosmosa i verovatno će neki klinci se zaljubljuju s te pesme i kad nas ne bude za 30-50 godina, kad budu slušali Dvoje i Tužnu pesmu, verovatno će opet... Ukoliko budu mogli to preko interneta da rade. Pa da vam kažem, neće ni taj internet večno traje. I to je tehnologija, mislim, sve te tehnološke revolucije su došle u nekom trenutku u jednu tačku, mislim, gde moraju se raspadnu. To je ta neka kulminacija, neka tačka ključenja koja mora da se desi. I da ljudi opet krenu da primećuju jedni druge. Da se gledamo u oči, da slušamo šta govorimo jedan drugom i da reagujemo na to što čujemo. A ne, vi mi pričate neki vaš ozbiljan problem, ja gledam ko je ušao tu u prostoriju i ko je ušao u kafić i šta, ko je sve došao. To su ti takozvane te beogradske žurke, prijemi, na otvaranju ovoga. I onda tu ljudi, neki klinci i klinke valje učitaju, ja gledaj ko je, šta je, kako li oni žive. Sad to je bezličan život, besmislen potpuno. Znači, ljudi samo, kao nojevi, samo okreću glave, ko je gde stao, ko je s kim, ko je tamo, aha, mislim, nema suštine uopšte. I u toj bezličnosti ti isti ljudi izlaze posle i dele savete kako treba živjeti. Kako treba biti srećan. I to je masa nekih ljudi, mislim, koji nemaju svoje profesije uopšte. Nemaju svoje profesije, sam da budu tabloidne i estradne ličnosti. Tu mislim i na političare, tu mislim i na ljude koji se bave kulturom, a da ne pričam o ovom donjem sloju kič kulture, mislim, koja je služi za eto, mislim, tu jeftinu upotrebu, pa svaki dan i suda ko je pokazao da prostite šta i mislim, to je eto, mislim, način da u ovom vremenu se ta stvarnost potpuno zamuti, mislim, da ljudi više nemaju pojma šta im se događa. Gde se danas nalazi pop i rock muzika? Da li ima nade za nju? Scena je smanjena. Nemam pojma. Verite mi, nemam pojma. Ja mislim da jedino što je preživjelo u eri ovog raspada svega, u toj tehnološkoj revoluciji, su rock koncerti. I dalje funkcioniše stadion i kad krene Coldplay na turneju, tu je po 80.000 ljudi, kad krene U2, to je 100.000 ljudi. Kad bi se skupili sad Pink Floyd i skupili bi sigurno milion ljudi negde. Znači, to što, ta interakcija koja se dobije na koncertu, to ne može da se kompenzuje na drugi način. Znači, ne postoji mogućnost da neko sedi, mislim, i da to pusti preko interneta i da kaže, je sad, dobro mi je, nije ti dobro. Sigurno ti nije dobro. To je kao da staviš neku gumenu lutku pored sebe i kažeš, je, baš sam se zaljubio.
Ne može. Da. Jednostavno ne funkcioniš tako život. Ko bar jedan nije bio na koncertu, ne može ne da razume. Zato koncerti, zato će koncerti pobediti i preživjeti. Samo je pitanje da li će ljudi izdržati da stanu iza toga, jer u ovoj Srbiji u kojoj mi živimo, mislim, to jako, moraju ljudi da budu veliki entuzijasti i mnogo da vole to što im se događa u životu. A to je ta rock muzika. Zato što ne postoji realni parametar, mislim, da to bude industrija. To je svuda u svetu neka vrsta industrije, pa daje mogućnost ljudima. Ja ne govorim industrija zbog hedonizma, zbog novca, nego mogućnost da mi napravimo jednu turneju, pa da ja mogu da se sklonim negde godinu i po dana, da pišem, da bi mogu da napišem nešto što će ostati. E, to je suština. A mi ovde moramo, mislim, živimo od danas do danas. I jednostavno je to tako. Ali, mislim, stvarno se ne želim. I ne da se ne želim, nego sam, eto, mislim, srećan što sam deo jedne istorijske epohe koja je začuđujuća potpuno sa svim ono aspektima koje nosi i dobrim i lošim. I što jednostavno smo dobili privilegiju da se borimo protiv tog hegemonističkog ogromnog neprijatelja koji se nadvio nad nas, a mi eto pokušavamo da se izborimo za svoju slobodu, da se izborimo za svoju rečenicu, da se izborimo za svoj neki ono komad prostora na ovoj planeti. Evo ovde ćemo napraviti pauzu za reklame, pa razgovor nastavljamo posle reklama. U parfumeriji Maja u Valjevu dobro se osjećaju i žene i muškarci. Kozmetički preparati za lice, ruke, stopala, telo i kosu zadovoljit će sve bez obzira na dubinu džepa. Tu je kompletan program za profesionalne šminkere, frizere i kozmetičare. U Maji možete kupiti i torbe, ešarpe, kaiševe, ukrasne detalje. U ljudskoj prirodi je želja za ulepšavanje. Tu smo da vam tu želju ispunimo. Parfumerija Maja od 8 do 20 časova svakog radnog dana, subotom od 8 do 18. Parfumerija Maja, ugao ulica Vuka Karadžića i Pantićeve. Želite da izgledate lepo svakog dana? Frizerski salon Ruža je tu za vas. Iskusni stručni tim uvek je spreman da sa vama izabere samo najbolje. Da vaša frizura i šminka mame uzdahe, a vi da zračite samopouzdanjem. Za negu vaše kose i make-up tu su pažljivo odabrani brendovi. Važno je šta i ko vas čini lepom. Frizerski salon Ruža, doktora Pantića 71. Zakazivanje na telefon 228 369. Počinjemo. 2, 3, 8, sad. Da probamo ovako. Piletina, uštipci i palačinci na 50 načina. Za uživanje u korneru, na centru, u gostima ili u vašoj kući. Korner, korner, korner. 2, 3, 8. Korner Valjevo. 2, 3, 8. Korner Valjevo. Korner. 2, 3, 8 puta 2. Evo, razgovor nastavljamo sa Milanom Đurđevićem, frontmenom grupe Neverne bebe. Evo, rekli ste da ste prvi rock album izdali 85. godine u Valjevu. Pa da, to je prvi rock album u istoriji grada Valjeva. Mi smo pobedili u Zaječaru 83. i dobili smo kao pobednici mogućnost za PGP izdamo ovaj album. Onda su Igor Starović, Vlajko, moj brat i Stajko, saksofonista, tadašnji otišli u vojsku i mi smo to malo prolongirali nešto, ali smo snimili. Termini ono, su išli kao na
svaka dva meseca nam daju po 6 sati tamo u Radio Beograd da mi snimimo 3 pesme, mislim, to se tad tako radilo. I sticam okolnosti, eto, završili smo taj album, izdali smo ga, 85. album Letači je sigurno ušao u istoriju, kulturološku istoriju grada Valjeva kao prva ploča, tad su bili ploče, nisu bili diskovi, prva ploča u oblasti rock muzike i kompletno rock kulture. Tako da, eto i to, tu sam negde ono ponosan na taj neki period, jer ja sam 83. posle pobede u Zaječaru prešao u Beograd da živim. Imao sam mogućnost da odem u Leipzig da studiram klasičnu muziku. Znači, to je bila neka dilema koju sam ja morao da prelamim. Da li ću da budem pijanista i da se školujem negde u Evropi i da pravim tu pijanističku karijeru. Međutim, mene je ovo sve povuklo samo zbog te slobode. Klasična muzika je predivna, mislim. Mislite da nema dovoljno slobode u klasičnoj muzici? Pa mislim da nema ni malo slobode, jer stavljam partituru. Naravno da ima izraza, ima puno izraza, ima puno duše, ali stavljam partituru koju vi čitate i to su note koje su napisane. Ja sam hteo da napišem jednu svoju notu i da stanem iza toga i da govorim i meni je važan vazduh koji izlazi. To mi je kao ovi moderni aranžeri koji seku vazduh pevaču između. Kaže, mnogo se čuje kad otpevaš nešto, pa to je živ čovjek, mislim, taj vazduh je važan, on te ježi, on ti daje tu mogućnost da ti budeš to što jesi. I meni je to bilo nekako presudno. I tad sam prešao u Beograd i izdali smo taj album. Grupa Smak, kad je to... I onda se desilo, 86. sam prešao u Grupu Smak, sticam okolnosti, vežbali smo u istoj prostoriji na Novom Beogradu grupe Mama Koko i imali smo probu od 4 do 6, recimo Smak je imao od 6:30 do 8:30 u istoj toj prostoriji. Tad su se iznajmljivale te prostorije za vežbanje. I sećam se, tog dana padala neka ogromna kiša, mislim, i negde 20 minuta pred krajem naše probe ulazi, kuca točak i ulazi na našu probu i kaže, kiša je neka velika napolje, mogu je mi ono točak. Mislim, to je za nas bilo božanstvo u to vreme. Mislim, danas klinici nemaju dovoljno poštovanja za te vrednosti, ali nama je to bilo ono kao da ne znam, kao da nam se ne zna šta desilo, mislim. I točak sedi 20 minuta na probu, mi smo nešto tu svirali, ne znam ja šta, ono. Ste imali tremu? Pa kako nismo, pa naravno. Pre svega ogromno poštovanje. I oni su tad tražili novog klavijaturistu, Lazar Istovski izašao, otišao u dugme. Oni su tražili klavijaturistu za turneju Smak 86 za album. I ništa, mislim, mi smo završili tu probu, Bog zna kako se upoznali, kao evo, super. Sutradan je došao ceo bend. I kad smo mi završili probu, onda mi je točak rekao, jel bi ostao ti 15 minuta s nama da porazgovaramo nešto. Ja se presekao, mislim, šta se ovde događa. I onda kompletan bend, Boris, Kepa, Zoran, točak i ja, i to je Vlajko, Bogu hvala, slikao. Imam tu crno-belu sliku, taj prvi sastanak koji smo imali dole u Studentskom gradu u ovoj toj prostoriji, gde su oni mene pitali, kao, pravili smo audiciju, došli nam je 20 klavijaturista, ne znam, iz Sarajeva, Zenice, nismo zadovoljni, čuli smo tebe kako sviraš, da li bi ti svirao sa nama. Meni je to bilo, mislim, ono fenomenalno, jer malo pre nisam ni odgovorio na pitanje ko su mi bili uzori. Meni je Smak bio jedan od bendova, mislim, koji je u tom trenutku bio ta neka druga planeta koju smo mi težili. I tad mi se desilo, mislim, ostvarenje tog sna. Sa 19 godina sam ja ušao u Smak, snimio sam album Smak 86 i napravio sam turneju veliku po halama sportova u celoj Jugoslaviji, ne znam, Ljubljana, Pula, Rijeka, Split. Sve smo mi to svirali, mislim, i to je potpuno fascinantno bilo, mislim, i jednostavno kad možda mi se i prerano desilo, ne znam, u odnosu na sve ono što je bilo posle ove zemlje, ali srećan sam i ponosan sam što sam bio deo jednog vremena u kojem je svirala grupa Smak i što sam... Zašto premalo? Mislite da ste malo uradili i sami bez Smaka? Ne. Hteo sam da kažem nešto drugo, da je krenulo sve toliko ono bajkovito, da sam sa 19 godina svirao velike hale sportova po 7-8 hiljada ljudi ispred sebe, sa točkom, mislim, pored sebe, a onda 92. mislim, sviraš u klubu pred 50 ljudi i moliš Boga, mislim, da bude i tih 50 ljudi, jer se zemlja raspada, jer je rasulo, jer je haos. Jednostavno, nismo mogli da pomislimo da može tako nešto se desi. Te 87. 88. to su neke srećne godine naših življenja. Generalno, mislim da je stara Jugoslavija 70. i 80. bilo jedno od najidealnijih mesta za život na ovoj planeti. Jer je sistem bio fantastičan, nekako imali smo poštovanje, slobodu, nije bilo kriminala, nije bilo svih tih nekih subpojava.
ljudi su imali plate, sve funkcionisalo na nivou da ti budeš nekako rasterećen i da vidiš boju ovog dana, da vidiš da li je kiša i da uživaš tamo, da vidiš da li je sunce, da se druže ljude, porodice, da se druže. Onda je odjedno sve ono otišlo parampačer, možda je to u stvari neka logična posledica svega toga. Da je 91. počeo se to puca, mislim, i eto, ja sam 93. napravio Neverne bebe. Da, odakle to ime Neverne bebe? Pa Neverne bebe je jedan bunt u odnosu na vreme u kom smo mi živjeli. Ja sam hteo da ljudima pokažem i pošaljem poruku da ti mladi ljudi treba da imaju svoj stav, treba da imaju svoju psihologiju i da se bore protiv svega što nam se nameće, što nam se događa. Mi smo postali taoci neke globalne svetske politike koje nismo bili dorasli. I u tom kontekstu se desio lom zemlje, lom svih tih nekih vrednosti. Jedina dobra tekovina iz 90-ih je ta što smo uspeli nekako da izdržimo u trenutku kad je pucala kompletna zemlja, neki ljudi su uspeli da ostanu svoji i da ostave neko delo iza sebe. I to delo će biti mnogo važnije za 30 godina nego što je danas. Jer mi smo svi umorni od tog vremena, svi smo premoreni, svi jedva ono, mislim, mi nosimo neki teret od 100 kila na svojim leđima godinama i budimo se i već smo oguglali na to. Mi nismo ni svesti šta sve imamo na sebi i u sebi. I s čim mi živimo i s čim moramo da se borimo. Neverne bebe, mislim, i ta prva, moj prijatelj Dule Arsenić iz Valjeva, fantastičan dizajner. Inače, on vam je ovo uradio, bravo. Evo sad je radio rešenje za ovaj humanitarni koncert, kojom ćemo pričati pokasnije. Dule Arsenić nam je uradio fantastično jedno rešenje na tom plakatu gde je cucla sa žiletom. I to je bilo onako potpuno drastično gde smo mi pokazali šta se tim mladim ljudima gura u mozak, u usta u tim godinama. To je bilo hleba i igara, bukvalno. Najjeftinija zabava. Mislim, ona televizija Palma neka i to, mislim, toga ne treba se sećamo, to je crna rupa, ja mislim da to treba da ostane crna rupa negde u sećanju ljudi i mi smo sa tim plakatom pokušali da isprovociramo javnost i prvi naš spot, veliki je Bog što gleda na nas, mislim, on je poruka koju smo mi hteli da damo, naravno da smo odmah sklonjeni, da smo marginalizovani, nije to moglo nigde da se vidi, da se pusti, čak su neki ljudi odbijali, kad nas pozovu sviramo, ne znam, u neki grad, odbijali su da lepe te plakate, jer kao nemoj, ovo je provokativno, nemoj, sad nije vreme za to. I onda smo morali nekako mi se pronađemo u drugačiji način kako da se obratimo ljudima. Evo, vi ste poznati kao bend koji piše pesme, komponuje i producira. Da li se to odnosi samo na vas ili taj rad zajednički? Pa rad u studiju je zajednički. Mislim, ja pišem tekstove, muziku i aranžmane, ali ništa to ne bi mogu bez ljudi koji su sa mnom. Za ovih 20 godina smo napravili 6 albuma. Mislim da smo obeležili neko vreme iza sebe i mislim da smo ostavili neki ozbiljan trag u kontekstu vraćanja te estetike tog mainstreama u srpsku kulturu. Znači, ne alternativa za 50 ljudi, ta rock alternativa, ne strada ona za hiljade ljudi, nego ta neka kulturna mainstream poruka da ti neki prosvećeni, pametni ljudi žele da imaju neki svoj komad prostora. I mislim da ono što je najvažnije što ostaje iza nas, to su te neke pesme. Pesme su važne, a da odgovorim na pitanje, mislim, svako od ljudi koji u tom trenutku je sa mnom, on sa mnom kreira tu vrstu nekog vazduha koji mi posle šaljemo. I te pesme jesu kad se pogase sva svetla da čovjek ugasi i čuje kompletan album Praštam ili Iza oblaka i da vidi kompletan svoj život iza sebe i da vidi neka mesta na kojima je bio i neke ljude koje je izgubio i situacije koje su mu napravile nešto lepo u životu. Mislim, to je konglomerat života u stvari. Ja pišem o životu, pišem o onom što je meni važno i kroz šta prolazim, šta vidim, s čim se srećem.
Bogu hvala, imam ljude s kojima mogu to da podelim. Sad su, imam fantastičnu Kali, Jelenu i Tijanu, koja jednostavno osjećaju moj život. Puno se družimo, puno živimo zajedno i one osjećaju taj bol kroz koji ja prolazim i način na koji bi želeo da sve to pošaljem kao poruku. A s druge strane, želimo da probudimo optimizam kod ljudi. To mi je eto, poslednja neka ideja, mislim, koja mi se događa 2-3 godine, da je dosta sve sivo i crno i da hoću, mislim, na neki način da idem čak i protiv nekih svojih mračnih, karakternih, dubinskih stanja, da eto, mislim, pošaljem neku pozitivnu, optimističnu poruku. I kažem, to su Vlajko, Ranđe i ja smo tu 20 godina, znači mi smo ti dinosaurus srpske rock muzike, nosimo to sve. Prošli smo puno toga, puno koncerata, puno nekih divnih stvari u životu i Kebac je tu, on je takođe iz Valjeva. Znači, trojica ljudi iz Valjeva. Ja nekako uvek gledam da držim. Pre toga je bio Goran Marinković, takođe iz Valjeva. Gorica je Valjevka. Gledao sam što više ljudi bude tu iz grada nekako. Mislim da možemo nosimo duh jednog prostora. To što kaže Andrić, ta zavičajna tuga koja je u čovjeku, ona je nekako najjača i ona uvek ostaje u nama. I jako mi je važno da postoje ljudi koji će da me razumeju u svemu tome. Da nije to samo da pišemo pesme kao ajde sad izađemo i sviramo, nego da te pesme imaju nešto u sebi, da imaju neku psihologiju, da imaju pre svega ono što je meni važno, to je emociju, da imaju jako tu duboku emociju. Kad možemo da očekujemo neki novi album? Nemam pojma, iskreno da budem, stvarno ne znam. Mi smo album Praštam izdali pre godinu ili dve, više ne mogu da registrujem. I jednostavno mislim da to je jedan veliki album i da onako nosi niz nekih onih mojih stanja, ideja, preispitivanja, sukoba, ali i nosi jednu poruku optimizma tu koja mi je važna. Sad šta će se desiti, mi smo posle Beogradske arene kompletno ovu godinu na turneji, imamo za leto zakazanih negde između 15 i 20 koncerta po regionu. A onda bi trebali se resetujemo, onda bi trebali se sklonimo u neku planinu, mislim, pa nije ono čudno, mislim, što kad vidite Stinga i ne znam, Princa, mislim, da odu u neke zamke, ono, po mesec, dva, da se izoluju, da... Da li od vašeg rada možete to sebi da priuštite? Pa možemo, mislim, možemo, znači, živimo pristojno. Živimo pristojno, a meni je umetnost važnija od hedonizma, iskreno da budem. Tako da ja žrtvujem, mislim, taj neki hedonizam koji mi sa zarađenim novcem možemo da napravimo u nekom sledećem periodu. Više bi to ono da uložim u tu neku priču, napravimo neki dobar album. A meni je album, mislim, to mi je ono, mislim, porođeni proces puta dva. Jer svaki ton mi je važan, svaka reč mi je važna, sve mi je to toliko ono bitno. Da li je pesma, mi smo kasnili 15 dana sa izdavanjem proteklog albuma, zato što ja nisam bio siguran da li ta treća pesma treba stoji tu, a peta tu, pa sam ih slušao obrnutim redom. Pa mi je trebalo 10 noći da ja to slušam potpuno miran, da bi mogo da vidim da li mi budi sve to što hoću da kažem. I mislim da kad se neko bavi svojim poslom i strasti, mi imamo ogromnu dozu strasti u svemu ovom što radimo i muzika nam je stvarno strast, velika strast. I ako nam je stalo od toga i kad bi se ljudi bavili svojim profesijama i strasti, mislim da bi nas svima bilo mnogo bolje. Evo, pomenuli smo malo pre Tijanu i Jelenu, zaista su vrsne pevačice. Da li ste možda nailazili na problem u bendu da požele da se odvoje, da samostalno rade, jer mogle bi da imaju... Znate šta, ovde niko nije pod prisilom. Naravno. Ne postoji nikakav ugovor, ne postoji ništa. Svako može sutra se probudi da kaže, mislim, hvala ti na svemu, ali ja idem svojim putem. Neki su to i uradili kroz ovoj vreme. Ja nikog ne teram, svako ko osjeća da deli sa mnom istu ideju i iste snove, bit će tu pored mene na bini i zajedno ćemo, mislim, pokušavati da menjamo ovu našu realnost i ovaj naš život. Na način da je to možda i sporije i da to nema tu vrstu tog backgrounda materijalnog da može čovjek posle 6 meseci sebi da kupi. Ne znači obavezno i sreću i zadovoljstvo. Pa mislim da uglavnom je obrnuto. Mislim da sve one važne stvari su jako jeftine. A sve ono nevažno, to su postavili na nivo skupog, tako da ti neki, da ne kažem kakvi ljudi,
koji misle da je to što je skupo na njima, da je to važno, strašno su promašili temu. A onda kad treba s nekim da izađe popio kafu, onda moraju da plaćaju ručkove i kafe da bi neko uopšte sedeo s njima. I to je ta kataklizma, mislim, vremena u kojem mi živimo. Tako da, ja lično mislim, Jelena je tu 10 godina. Pored mene. Očekujete da ste svi srećni i zadovoljni, dok ste još uvijek zajedno i funkcioniše, zaista, to se osjeća i vidi. Delimo istu vrstu strasti, mi se nismo ovde našli, mislim, zbog popularnosti. Nas je muzika odvela na razne delove naše planete, mislim, bili smo u raznim zemljama, prošli pola sveta, svirali fantastične koncerte pred hiljadama i hiljadama ljudi, imali fantastične biseve, videli hiljadu ljudi ispred nas kako plače u jednom trenutku, mislim. Podelili smo sa ljudima mnogo toga. Ja sam jedan od poslednjih ljudi koji smeja da bude nezadovoljan sa time što moj život napravio kao background. Ali iza svega toga stoji jedna ogromna doza iskrenosti. Znači, nikad nemoj da poželiš da budeš na mestu koje pripada nekom drugom. Nikad nemoj da gurneš nekog, mislim, da bi bio ti ispred njega. Nemoj, sačekaj, mislim, radi to ako vredi. Vredeće. Mi smo jedini bend od 5 najvećih ili 6 srpskih bendova koji nije član političke organizacije i nema partijske knjižice. I kome ne zakazuju turneje iz kabineta. Određenih ministara i ne znam koga sve. Mi smo jedini koji idu tamo gde nas muzika odvede. Nas muzika vodi kroz život. I dobrim putem. Ali zato smo slobodni. Ali zato smo slobodni, zato imamo sebe, zato možemo da budemo spokojni i srećni, mislim. Zato nikom ništa ne dugujemo, nikom nam ništa nije uradio za turneju, za ovaj karijeru 1%. Sve ono što smo radili, radili smo mi sa svojim talentom i naša publika, koja to želi u krajnjem slučaju. I to što mi svake 3 godine imamo koncerte u Valju, 2007. onaj trg Karađorđeva, pa 2010. Kulane Nadović, pa 2013. prošle godine ovaj trg Desanke Maksimović, što je tu ispred nas hiljade i hiljade ljudi. I što sa takvom strašću dolaze na koncerte. To govori samo da se menjaju generacije, ali ljudi prepoznaju to što je važno. To je upravo ono što sam rekla na početku, dolaze novi klinci. Dolaze novi klinci koji, tako je. Evo, došli smo, da kažem, do kraja emisije. Da ne bude da je trebao razlog da vas pozovemo, jer za vas stvarno ne treba razlog. Ali ovo jeste razlog. Čast nam je da budete naš gost, ali evo imamo jedan dobar razlog. Vi ste i do sad imali oko 200 humanitarnih koncerata, znači to nije ništa novo za vas. Rešili ste da i u Valjevu pomognete posle ovih poplava. Evo da ne bih ja pričala. Ovo je pre svega moja potreba da napravimo jedan veliki koncert solidarnosti zajedno sa gradom Valjevo, koji je suorganizator svega toga. Ja sam došao na ideju da napravimo jedan veliki koncert u Valjevu, da kompletan prihod ide za one koji su unesrećeni u poplavama. Znači, od prvog do poslednjeg dinara svi dolazimo besplatno. Znači, apsolutno sve što se bude događalo tamo. Zahvaljujem se ljudima koji rade Binu, Zvučenje, Željku Lukiću, Bobanu Vasiću. Zahvaljujem se svim valjevskim bendovima. Tu će biti još 4 valjevska benda. Teatr Bizar, Free Band, Infuse i Peđe Pilot. Znači, Bane Lalić, MVP, naš prijatelj, sa svojim velikim hitom, celu noć i celi dan dolazi tu, popeće se u nekom trenutku sa nama da napravimo fantastičnu atmosferu. I hoću da napravim, da pokažem da je Valjevo grad iz onih nekih mojih sećanja o kojima smo pričali danas. Hoću da pokažem da smo veliki grad i da imamo potencijala da svi zajedno izađemo to večer, da ne izađemo u kafić da popijemo piće, ne gledamo utakmicu, gledat ćemo reprizu, nije bitno. Dajte da uzidamo svi po jednu ciglu u kuću tih nekih ljudi. Zamislite sad 3 dece, mislim, koje sede u nekom prihvatilištu ili nekom domu sa porodicom i koje će dočekati zimu u tom domu. To su deca koje imaju pravo na život, imaju pravo da na svoju sreću, da budu bezbrižni, da budu negde, da žive to neko detinjstvo, mislim, koje im je, eto, mislim, u ovom trenutku uskraćeno. Dajte da pomognemo. Dajte da budemo svi na tom mjestu, da nas bude 1000, da pošljemo jednu poruku. Doći će tu neke druge televizije, neke velike televizije će doći da snime, eto što mi u Valjevu tu pokušamo da radimo. Dajte da pokažemo da ovaj grad ima duha, da ima energiju. A koncert će biti vrhunski, ja to obećavam. Znači, dolazimo sa super ozvučenjem, super rasvetom. Sve će biti postavljeno dan pre. Vraćamo se u centar grada, znači bašta doma, bivšeg doma vojske.
u potpunom centru grada, mislim tamo gde su se 80. ispisivale fantastične stranice, gde su svirali Smak i u grupa Zdravko Čolić. Znači, hoćemo da napravimo, da vratimo, mislim, i stare one Valjevce koji, eto, sa nostalgijom gledaju na taj prostor, a i neke nove klince, mislim, i da im otvorimo novu perspektivu i novu percepciju prostora gde će se skupljaju i da prave nove ideje koje će jednog, u nekom trenutku, mislim, da postanu one koje su važne. I taj koncert će biti, eto, super spektakl, mislim, bit će snimljen, napravit će se i spot sa njega, mislim, apelujem na sve ljude u Valju, 500 dinara je karta, ali 500 dinara, verujte mi, mislim, to je, svi postajete heroji u trenutku kad dajete 500 dinara. Kad budete kupili tu kartu, postajete heroj u toj vertikali između nas i neba. I to je najveća stvar. Postajemo veliki ljudi, postajemo plemeniti i mi ćemo za 7 dana da izađemo sa kompletnim prihodom i da kažemo gde je kompletan prihod otišao i gde je utrošen i svi ćete biti, mislim, svi ćemo mi donirati, donirati, mislim, to nešto bezbrižno detinjstvo nekim, nekoj deci. Ukoliko neko poželi možda da daje više, dozvoljeno je? Sve je dozvoljeno. Da. Sve dozvoljeno, mislim, mi ćemo tamo staviti ono za priloge koliko ko može da, ja stvarno ne želim, mislim, znam da, da ljudi žive u krizi, znam da su izmučeni, znam da su vremena teška, ali dajte, mislim, da, eto, mislim, spojimo nešto što, možda bi taj koncert napravili ovako, bez ičega humanog, pa bi ono kao platili ljudi 500 dinara kartu, dođu, čuju kao Neverne bebe. Mislim, mi ćemo svirati najlepše pesme iz naše karijere, a ovo, evo, mislim, ide, mislim, kompletan prihod ide ovaj, da se sagradi ta jedna kuća, mislim, i da tu jednu porodicu do septembra smestimo i da, eto, budemo negdje ponosni i srećni što smo uspjeli napraviti jedno veliko delo. Hvala svima vama, mislim, danas na konferenciji Štampa bilo puno novinara i hvala svima vama što podržavate. Nadam se da će Valjevci pokazati ono svoje najbolje lice i da će prepoznati ovaj trenutak u kojem se događa ova tragedija i da ćemo, eto, pokazati da te naše komšije i ti neki ljudi s kojima mi živimo i delimo život, da nisu sami. Nijednog trenutka nisu sami. Proći će mnogo vremena, mislim, mi ćemo se baviti sobom, ali ćemo se baviti i njima. Znači, svako ko bude najbitnije ikad... Najbitnije da ih ne zaboravimo. Svako ko ikad ima bude ikakvu potrebu da mu se pomogne, Neverne bebe su tu, iskoristio bi ovu priliku, da kažem da sam ja odnedavno i promoter bolesnog malog Mihajla iz Valjeva, koji je bolestan od cerebralne paralize i kome treba da se pomogne, treba da ide u Beč na operaciju da bi prohodao, a može da prohoda. Znači, ima sve preduslove da ta operacija uspe, treba da se skupi 1,5 milion dinara. Pokušajte svi koji možete i ovog trenutka i kad budete u situaciji u skladu sa mogućnostima da uplatite poruku, da pošaljete 24 na broj 3030 i da pomognemo malom Mihajlu, da eto pokažemo i tako da smo solidarni, da skupimo taj novac, jer taj dečko će možda sutra biti neki novi Nikola Tesla, možda će biti neki novi genije iz Valjeva. Dajte da budemo ono, ta jedna poruka, verovatno neće niko oštetiti budžet, mislim, a puno će pomoći tom dečku. Znači, poruka sa brojem 24 na broj 30-30. I pomoći ćemo malo Mihajlu, mislim, da eto, da je operaciju što... Možda jednoga dana bude i frontman neke grupe. Daj Bože, mislim. Daj Bože. Da pomenemo još jedino da je 5. jula veliki koncert. 5. jula je veliki koncert, baš to bivšeg doma INA. 4 valjevska benda, Neverne bebe plus MVP. Napravit ćemo super spektakl, to će biti jedna predivna noć, mislim, koja će ostati u nekoj istoriji ovog grada kao jedan plemeniti veliki gest koji smo svi zajedno napravili, a sigurno će u životima tih nekih ljudi koje mi ne znamo ni ko su ni šta su biti ono posebna. Zahvaljujem se svima koji su uzeli učešće ovo. Zamolio bih sve firme koje hoću da uzmu učešće u tome, da dođu, mi ćemo sve da stavimo, imat ćemo veliki video zid za sebe, sve ćemo, mislim, da stavimo, da se non stop za vreme koncerta prikazuje ko je pomogu, na koji način. Moj prijatelj Peša slikar je rekao da će staviti neke slike, mislim, koje će biti na, koje ćemo da doniramo takođe, mislim, tako da će to biti jedna noć koja je potpuno ono neverovatno začuđujuća i nezaboravna za sve nas i sve što budemo mogli da uradimo, svaki ono dinar koji skupimo, poslaćemo i poslaćemo poruku Valjeva koje mora da se vrati na onu vrstu grada, duha grada koju ja nosim u sebi kao, eto, mislim, neku potrebu da
pišem sve to što pišem i to traje već godinama. I jedna mala digresija na kraju, kad su pitali neke, bila je neka anketa u Valjevskoj gimnaziji, dajte mi 10 razloga zašto bi ostali u Valjevu, klinci su ono napisali zato što su neverne bebe iz Valjeva. Ja mi se zahvaljujem na tome i kažem da ćemo mi ostati verni i ovom gradu i ostaćemo verni svima koji ikad budu želeli da sa nama podele neku vrstu esencijalne potrebe naše duše, a to je muzika. Hvala vam najlepše na gostovanju. Sigurna sam da su gledalci imali priliku da čuju i nešto pametno i nešto korisno i da su se probudili iz one svoje učmalosti i bar za kratko da se klinci odvoje od kompjutera, Facebooka i interneta. Hvala vam još jednom najlepše. Uživajte u nastavku večeri. To je bilo sve za večeras. Vidimo se sledećom prilikom i za sam kraj muzička numera Nevernih beba Po mojoj želji za tvoje oči. Probudi se i sačuvaj me. Vreme je stalo za oboje, predugo si tu u mojim mislima, toliko toga još postoji za nas. I bilo kud da krenem, tu si pored mene, tvoj me miris prati. Sebe